Preduzeće Ni Tehnoklime iz Niša uspešno posluje već 14 godina. Bavi se prodajom i ugradnjom opreme za klimatizaciju i ventilaciju i trenutno zapošljava 14 radnika. Mi smo vele prodaja, tako da imamo preko 1200 kupaca koji nas kupuju opremu, koju oni dalje ugrađuju, a za objekte koje, što kažu, koje možemo sa našim ljudstvom da radimo, radimo i mi uslugu ugradnje, kako ugradnju opreme, tako i kasnije o servisiranju, održavanje. Svoje mesto na tržištu obezbedili su korišćenjem isključivo brendiranih komponenti i uređaja proverenog kvaliteta, dobrim poslovnim odnosom sa klijentima, stručnim usavršavanjem zaposlenih i stalnim inoviranjem. Pa mi iz godine, koliko nas i banka prati to, znači bukvalno iz godine u godinu otprilike za 20-30% idemo sa boljim rezultatima i to tako već ide 14 godina. Razvoj preduzeća Ni Tehnoklime već dugo prati i saradnja sa ProKredit bankom. Prema Tomislavovim rečima, da bi u poslu ostvarili mnoge planove, važno je imati nekog da vas razume, podrži i ohrabri. Takav oslonac i partnerstvo ovo niško preduzeće pronašlo je upravo u ProKredit banci. Najvažnije za poslovanje je da u datom trenutku banka stane iza tebe i da te najbitnije finansijski pomogne, jer je stvarno u ovih zadnjih 3-4 godine vrlo teško, naplata ide strašno sporo, a mora da se radi, uvek dolaze novi objekti i čovjek, iako ima ogroman lager, ne može da se izdrži sve da se isfinansira, tako da nam je ProKredit banka izašla uvek u susret, bukvalno maltene preko noći, u par dana su nam obezbeđivali kredite, revolvinge, pozajmice, što god je bilo u datom trenutku najpovoljnije, uvek su nam to prezentovali i vrlo su bili ekspeditivni, bukvalno smo sve završavali u par dana. Svojim konkretnim savjetima i finansijskom podrškom ProKredit banka omogućila je širenje preduzeća Ni Tehnoklime, tako da ono danas posluje u novom ruhu, tačnije u modernom i većem poslovnom prostoru. Po meni ProKredit banku izgleda to što ima dosta mladih ljudi koji su vrlo ambiciozni, koji su vrlo efikasni, tako da je efikasnost ProKredit banke meni, sam i, da kažem, i prijateljima preporučivo i na svakom mestu gde sam u situaciji da pomenem, ja ih pomenem ovako iz prijateljskih nekih odnosa, jer stvarno svaki kredit koji smo dobili smo za par dana. Tako da je ta brzina, efikasnost stvarno izuzetno. Ja sam stvarno prezadovoljan sa dosadašnjom saradnjom i nadam se da će biti ta saradnja i sve bolje i bolje.